Bana Ivanicu. Pa je mislim. Amen uvi. Primite nas. Primitemo vas. Srdačno vas pozdravljam i vrlo se radujemo što ste došli. Hvala vam lijepo. Zaspala je Ana, zaspala je Ana, je jo pokraj vode larne. K njoj dolazi majka, k njoj dolazi majka, je jo pa je probudila. Nek vam cura tako naraste. Hvala. Neka tako bude. Hvala.